Svakoga od nas je Bog ugradio uspeh. Moje ime je Svetlana Novak, dobrodošli na kanal Večna mladost. Zamislite da možete otključati neograničen uspeh skriven unutar vas. Danas vam to otkrivam. Unutar svake duše titra dijamant uspeha. Da li ste spremni da ga aktivirate? Svako od nas ima taj skriveni dijamant. Otkrijte kako da vaš zasija najsjajnije. Na kraju ove prezentacije vi ćete naučiti kako se aktivira vaš dijamant uspeha. Dakle, naša današnja tema je božanski kod uspeha, odnosno aktiviranje dijamanta u duši. Ima jedna zanimljiva priča koja je u vezi sa našom temom. Pronađen je dragulj u dijamantu u Sibiru. Znači, dijamant u dijamantu. I kažu da je neprocenjiv, da je jedinstven i jedan jedini u svetu. E sad vidite, kada se ovako nešto pojavi u realnosti, to je već znak da na duhovnom nivou kreće ogromna promena, isto tako neprocenjive i ogromne vrednosti. Dakle, sada je došlo vreme da mi vidimo gde je taj uspeh koji je Bog ugradio svakom od nas da uvek postižemo 100% stvaralačke rezultate, da imamo večno zdravo telo, da smo večno srećni, da imamo divne porodične odnose i da izgradimo bukvalno sve ono što želimo i što je potrebno naše duše i naše svesti. Jer svako od nas ima najlepše želje za sebe i za članove svoje porodice. Dakle, veruje se da je ovaj dijamant koji je star 800 miliona godina apsolutno neprocenjiv i jedini na svetu. To je jedinstveni dvostruki dijamant sa draguljem unutar dragulja. Dijamant je nazvan matrioška jer podsjeća na tradicionalne ruske lutke. E sad pogledajte kako izgledaju te ove male lutkice ruske, verujem da ste ih videli, da znate kako to izgleda. Ova najmanja lutka, pa preko ovih srednjih do najveće, idu u tu jednu jedinstvenu lutku. E, vidite, isto je tako i sa nama i sa fizičkim telom jedinoga Boga. Fizičko telo jedinog Boga je ta najveća jedinica. To je univerzum, to je svemir. A mi smo ćelije u njegovom telu. Uzmite da smo mi, evo, ova najmanja tvorevina u njegovom telu, ali najsavršenija. I sada je došlo vreme da mi osvestimo da smo mi jedinstvo sa Bogom, da smo stvoreni po njegovom liku i podobiju, da imamo slične sposobnosti kao što ima Bog i da je Bog u sve nas ugradio večan uspeh. Da svako od nas može da spasi zemlju od moguće katastrofe, neku lokalnu katastrofu može da spreči i naravno sve katastrofe moguće koje bi se eventualno desile u životu jednog roda, jedne porodice. Dakle, to treba sada da svi osvestimo, da svi možemo to da sprečimo i da izađemo na put samo i jedino pozitivnih dešavanja, jer nas samo takav put i zanima. Dakle, sad vi pogledajte kakav je taj put od grafita do dijamanta. Kako kažu od davnina, da je istina skrivena u dijamantu večna i savršena. A mi znamo iz učenja Grabovoja da je naša duša, ona primarna duša koju nam je Bog dao, kristalno čista. Znači, to je najlepši mogući kristal. A mi znamo koji je najbolji kristal na zemlji, to je dijamant. To znamo. Znači, sada mi znamo i to da je dijamant mineral koji je napravljen od jednog elementa ugljenika, ali isto tako i grafit. Ima istu strukturu, u smislu da je sagrađen od jednog elementa. U čemu se razlikuju? Pa dijamant je najjači poznati mineral. On je organizovan u tetraedarsku strukturu, a grafit je jedan od najmekših substanci i organizovana je u dvodimenzionalnu strukturu. E, to vam je slično kao što smo i mi pogubili lance DNK, jedan od lanaca DNK koji nam je oduzet genetskim inženjeringom.
je besmrtnost i večno mlado telo, podmlađivanje, teleportacija, bilokacija i tako dalje. Dakle, nas su sveli na dva lanca DNK i da budemo mekušci. Znači, da smo, evo, pogledajte koliko je stanovništvo podložno bolestima, starenju, odlascima i stalno se preti preko medija, biće ovo, biće ono i stalno govore biće sve najgore. I tako se uteruje strah u kosti ljudima. Sad, šta je na nama? Pošto se već pojavio taj dijamant u dijamantu u Sibiru, to je već znak da svako od nas može da taj svoj dijamant koji se nalazi u njegovom dijamantu, u kristalu njegove duše, da može to sada da aktivira. I mi treba sada time da se bavimo i da ova znanja koje danas primimo, da to prenesemo dalje. Znači, osnovni koncept, objašnjenje šta je božanski kod uspeha i dijamant u duši. Znači, svako ima unutrašnji potencijal, ali ga često zanemarujemo. Znači, već sam rekla, božanski kod uspeha je ono što je Bog dao svima. Mi smo ćelije u njegovom fizičkom telu. Dakle, Bogu je itekako stalo da svi mi budemo ogromni stvaraoci, a ne da on stalno mora da vodi računa o svakoj svojoj ćeliji, nego svaka ćelija da nauči da vodi računa o svim drugim ćelijama. To je poenta ovoga i da niko ne može više da nam preti nikakvim mogućim katastrofama, bolestima, starenjem, smrću. Jer najviše se preti ljudima smrću. Znači, ta reč ne treba ni da se izgovara, nego da se iskoreni uopšte iz upotrebe. Dakle, mi ćemo sada se baviti našom dušom, to je u stvari pravi duhovni rast. I da mi spoznamo kako dušu da očistimo tih iluzionih ravni, imate mnogo klipova ovde koje sam dala na ovom YouTube kanalu Očišćenje duše, pa to pogledajte. Dakle, shvatili smo šta je božanski kod uspeha. Bogu je stalo da smo srećni, da smo večni, da smo zdrave ćelije u njegovom zdravom telu, a ne da smo bolesne ćelije pa da onda oboljevamo i njegove druge organe i da se bolest prenosi i širi kroz ceo svemir. Znači, to nije u interesu Boga. U interesu je Boga da budemo večno uspešni, zdravi i srećni. Aktiviranje dijamanta. Opis procesa aktiviranja unutrašnjeg dijamanta, vizualizacije ili koncentracije vam može pomoći da intuitivno vidite svoj dijamant. I praktične vežbe za svakodnevno korišćenje koje su da komunicirate sa svojom dušom, da evo dok ja pričam, da vidite taj dijamant u svom dijamantu, jer svaka duša je primarna matrica Boga i taj iskonski prečisti dijamant koji nam je dao Bog, ili prečisti kristal, kako god hoćete, i on je providan. Dakle, sada jasno vidite ko jasnovid može da vidi odmah, ko ne, vizualizujte taj vaš dijamant u svojoj duši. I ovim se bavite non stop. Komunicirajte sa svojom dušom, recite da hoćete da aktivirate taj dijamant. Ovo je jako važno. Znači, treba da kažete svojoj duši da hoćete da aktivirate taj dijamant večnog uspeha koje je Bog u vas ugradio. Prevazilaženje prepreka, identifikacija uobičajenih prepreka na putu uspeha. Šta se dešava? Vi sad krenete da radite na sebi sve snage, radosni ste i srećni ste i odjednom kreću udarci sila tame sa svih strana. Kako se borite protiv toga? To je samo u početku da znate, iz toga se izlazi, jer ovaj matriks pritiska. Pritiska gore od sile gravitacije. Kako se izlazi iz toga? Tako što uzimate tehnologije doktora Grabovoja, tehnologije nove svesti, brojčane nizove i radite. Najlakše vam je da držite svoje telo u telu Boga i da svoje telo razrastate, da spajate sa telom Boga. I druga tehnologija je da ste po ceo dan u stubu svetlosti jedinog Boga. I onda se prepreke prevazilaze brzo. Dakle, treba očistiti puno toga iz DNK vašeg roda, iz DNK vaših života prošlih, ovog života i tako dalje. I onda te prepreke postoje, ali postoje samo u početku. Znači, bolje sa tim preprekama raskrstiti odmah i izaći na put samo pozitivnih dešavanja, nego stalno strahovati i biti u bojazni, odnosno očekivati opasnost, šta će se desiti za sat vremena, za 2 sata, za 5 godina. Dakle, izlazimo iz te matrice
straha i očekivanja opasnosti. Integracija u svakodnevni život, dakle, kako održati aktiviranje dijamanta i koristiti ga u svakodnevnim situacijama, baš ovako kao što sam vam rekla, držite se u stubu svetlosti, imajte kontakt sa dušom, a sad ću vam reći za par minuta kako ja to radim i kako ja uvek imam potpune rezultate, a vi možete da smislite nešto drugo, da primenite ovo isto što ja radim ili da jednostavno pustite svoje mašti na volju i da vam duša pokaže vaš put. Praktični primjeri kako ovo znanje može uticati na lični i profesionalni život. Ja ću vam reći kako je to kod mene, a što se tiče drugih ljudi, onima kojima sam za ovu tehnologiju rekla, oni postižu ogromne rezultate, ozdravljuju i kolena i kukove i srce u rekordnom roku, kičmu takođe, stavljaju taj svoj dijamant uspeha u događaje, događaji se rešavaju brzo i efikasno za sve strane učesnice u tom događaju. Tako da znate da možete bukvalno integrisati taj vaš dijamant uspeha u svakom polju svog života, i na ličnom i na profesionalnom planu. Sad pogledajte, dijamant u vašoj duši, on može da izgleda na različite načine. Znači, ja dijamant u mojoj duši sam videla i vidim kao okruglu sferoidnu tvorevinu. I šta radim? Dakle, kao i svaki drugi događaj iz duše, od ovih sferica, recimo zdravlje, novac, porodični odnosi, vi snagom svoje svesti to izvučete iz duše i onda to zasija ogromnom svetlošću i pustite u razvoj. I gledate, onda se razvija jasnoviđenje šta se dešava. Kako radim sa ovim dijamantom? Znači, jednostavno uzmem taj dijamant uspeha koji mi je Bog dao, dao je i vama svima, i taj dijamant izvučem iz svoje duše i držim ispred sebe i gledam događaje. Jasnoviđenjem gledam, pitam šta će se desiti sa ovim ciljem što radim, šta će se desiti sa ovim i vidim sve. Dok vi ne razvijete vaše jasnoviđenje, šta možete da radite? Da vaš dijamant uspeha držite stalno u vašim rukama. Znači, vizualno gledate da vam je stalno u ruci. Ako imate problem, recimo, sa nekim članom porodice ili sa zdravljem ili sa finansijama, taj dijamant uspeha ćete replicirati, umnožiti, znači i držati na svom računu, u svom novčaniku, u svoje tašnje. Ja, recimo, novčanik nemam jer neću da dozvolim da mi iko ograničava moje finansije u okviru jednog novčanika ili u okviru jednog računa. Znači, ja sam opet tu nekako sama smislila svoj metod, da pare moraju da jure mene, a ne ja da jurim pare, i neću da imam nikakvo ograničenje. A vi smislite kako vi hoćete što se tiče novca. Što se tiče zdravlja, ako vas nešto zaboli, recimo kukovi, sad dajem primer, znači konkretnu primjenu. Vi ćete replicirati taj dijamant uspeha, jer to je i dijamant vašeg savršenog zdravlja i mladosti, staviti u oba kuka i držati koncentraciju. I vidjet ćete, u toj koncentraciji možete ostati jako dugo, ali posle toga vas ništa neće boleti. Ako vam treba za regeneraciju kukova neko vreme, par meseci, posvetite to vreme sebi i u potpunosti ćete regenerisati tkiva. Dalje, recimo za porodične odnose. Imate problem sa nekim članom porodice. Povežite svoju dušu sa dušom tog člana porodice. Jednostavno, gledajte da svoj dijamant uspeha i skladnih porodičnih odnosa ujedinite sa dijamantom uspeha člana porodice. I držite to ujedinjeno. I vidjet ćete da ta svetlost počinje da se širi i u vrlo kratkom vremenskom periodu dolazi do potpune harmonije. Ali i dalje nastavite da radite ove tehnologije. Jako je važno dok se ne strukturira svest svih članova u porodici. Dakle, sa vašim dijamantom uspeha koji se nalazi u vašoj duši, vi možete uraditi sve. Ovaj dijamant možete staviti u svoje porodične događaje, poslovne događaje, u vaše telo da ozdravite, u vaš novčanik, na vaš račun,
da postavite vaš dijamant uspeha za ekologiju, za savršen skladan razvoj zemlje. Sve to možete da uradite, ne samo zemlje, nego i našeg planetarnog sistema, galaksije, Mlečni put i tako dalje. Dakle, i uvek se obraćajte Bogu, da ako nešto ne možete da raspakujete, ako negde imate blokadu, da vam on pomogne. I vidjet ćete odjednom kako izlazi svetlost iz ovog vašeg dijamanta ili uzmite kristala 100% uspeha i odjednom će vam biti jasno kako neki problem možete da rešite ili neki trajni blokada da se oslobodite. Dakle, kako se približavamo kraju našeg zajedničkog putovanja danas, nadam se da ste osetili sjaj dijamanta koji nosite u svojoj duši. Božanski kod uspeha je stvarna i živa sila koju možete upotrebiti da oblikujete svoj život, da stvorite harmoniju između duhovnog i materijalnog i da postignete željeni uspeh. Neka vas saznanja koje smo danas podelili inspirišu da pogledate unutar sebe, da pronađete tu neuništivu snagu i blistavost koja je uvek bila deo vas. Zapamtite, svaki trenutak je prilika za aktiviranje tog unutrašnjeg sjaja i za korak napred ka ostvarenju vaših snova. Ja verujem u vas i u vaš dijamant uspeha koji se nalazi u vašoj duši. Verujem u vašu sposobnost da se uzdignete iznad izazova i da zasijate svetlošću koja je jedinstvena samo za vas. Neka vam svaki dan bude prilika za rast, za ljubav, za stvaranje i za duboko zadovoljstvo koje dolazi sa životom u punom sjaju vaše istinske prirode. Hvala vam što ste bili sa nama i danas. Nastavite da negujete svoj unutrašnji sjaj i koristite ga da osvetlite put i sebi i drugima. Do sledećeg susreta, čuvajte svoj dijamant, negujte ga i nikada ne dozvolite da njegov sjaj izbledi. Za ovu mentorsku obuku Duhomat, duhovno i materijalno kao jedna celina, možete se prijaviti još do petka. Ne dozvolite da vas problemi savladaju, da se gomilaju dok za njih ne nalazite rešenje. Problemi koji se ne rešavaju mogu postati veći od vas samih, vodeći do zdravstvenih problema, osjećaja izgubljenosti i beznađa, ali ne mora biti tako. Obuka Duhomat je dizajnirana da vam pruži alate i znanja za brzo i efikasno rešavanje izazova i da postignete sve svoje ciljeve prilično brzo i efikasno. Iskoristite priliku da transformišete svoje probleme u korake ka uspehu i neka vaša pitanja nađu odgovore, vaše teškoće rešenje, a vaš život postane put bez prepreka. Čekamo vas da zajedno krenemo na ovo putovanje transformacije. Ne čekajte da problemi preuzmu kontrolu, preduzmite akciju sada i prijavite se za Duhomat obuku. Prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +381 607 25 29 29. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svet božanska. Ukoliko vam se dopao ovaj klip, ja vas molim da ga podelite dalje, da svi konačno krenu da žive svoje srećne živote, da ozdrave svoje telo i porodične odnose, naravno i svoj novčanik, i da svi zajedno uspostavimo novu kolektivnu svest raj na zemlji i prestanak svih sukoba koji postoje. I ono što bih vas molila da se pretplatite, da lajkujete klip ako vam se dopao, da kliknete na zvonce i da ostavite komentare. Znači, što više komentara budemo imali povodom ovih tehnologija i šta ste vi postigli konkretno vi u vašem životu sa tehnologijama nove svesti, mi tako pomažemo drugima. Pomažemo onima koji će tek doći na ovaj YouTube kanal, koji će tek učiti, jer mnogi ne mogu, nemaju priliku da dođu na seminare. Zato vas molim, dajte da svi zajedno svima pomognemo. Mi to možemo. Mi nismo egoistična bića, mi smo bića koja negujemo altruizam, empatiju i bukvalno pomoć za sve postojeće. Blagodarim vam što ste bili sa mnom, poljubac svima, budite večni i budite srećni.